Mislim, dobro, nešto mi nisi dobro. Nije, jesam, nego imam dobru ideju, pa hoću da je mobitelom napravim. Dobro to, nego jesi ti dobro jebot ideja. Šta te pišti valjda na telefonu kad zove? Ja imam uključeno, pa mi snima sve. Ne znam ja, to ti možeš iskoristiti. Pa hoću, ja sebi oni dobri razgovor uzmam za filma, znaš to. A ljubiti, brat, samo sam te ne dotkam da ne sereš, da ti nije ništa. Moja. Kaže, Amina, nemojte vi u švaleranje. Rekao, pošto smo u švaleranje, ali Jasminko zaboravio broj hitne, a ja zaboravio nitroglicerin pod jezik staviti, tako da... Ne, znaš kako su me leđa ufatila? Pa ništa, ba, Voltarin, Čepići. Meni su malo gej piće piti. Znaš kako će se svidjeti. Dobro, hajde ništa. Češ ti nasmijan, ti si već klapio Čepić. Za tvoju ovu arhive, da znaš da sam izbrojio koliko je metaka sprašeno u filmu Bonnie i Clyde u onoj završnoj sceni. 26.351 sam izbrojio. Evo, imaš bombonu na jastuku. Ma, nemoj ti meni s bombonom se vaditi. Ako imaš sa čim većim se izvaditi s bombonom, se izvaditi nećeš, vjeruj mi. Ja ne znam što kad ja s tobom govorim, uvijek mi pišti telefon. To je moj mobitel moj. Jele? Pa jel ti na mobitel govoriš? Ja. Potrošim, hajde onda, hajde. The dial subscriber is temporarily not available. Please try later.